Dobro veče. Moje ime je Zoran Kesić, a ovo su vesti koje su onako obeležile proteklu nedelju. Ruski vajar gradiće u Beogradu park i verovatno još jedan spomenik, dogovoreno na sastanku u Moskvi. Zamenik gradonačelnika Goran Vesić izjavio ne pitam za cenu, ruski vajar izjavio ja ionako ne znam cenu, Alan izjavio ma gde znam, još uvek sabiram Nemanju. Prostavljeni vaterpolista Danilo Ikodinović i futbaler Ognjen Koroman ušli u odbor za sport Narodne stranke Vuka Jeremića. Očekuje se da dnevni listovi Alo, Informer, Kurir i Srpski telegraf u narednom periodu mnogo više pažnje posvete sportu, pogotovo vaterpolu i futbalu. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio spreman sam da idem na poligraf, toliko mi je savest čista. Poligraf, sa druge strane, izrazio bojazan da bude priključen na Vučića, jer moglo bi zbog ogromne količine istine i stoprocentne čistoće savesti da dođe do trajnog oštećenja i nepopravljivog kvara. Poligrafa, ne Vučića. Snimci mladih ljudi u Tel Avivu koji bezbrižno uživaju u druženju i pevanju, a uskoro i bez ograničenja u teretanama, restoranima i na koncertima, obišli su svet. Nakon što je više od 4 miliona ljudi u Izraelu revakcinisano, broj zaraženih se drastično smanjio i život u ovoj zemlji se polako, ali sigurno vraća u normalu. Čipovane budale. Podsećamo vas, dragi gledalci, da večeras pomerite svoje časovnike sat vremena unazad. Činite to svake večeri, tokom mesec dana, i za dve godine bit ćete 10 godina mlađi nego što ste sada, a za 15 godina nećete se još ni roditi. Dobrodošli u 24 minuta.